Dobar dan, želimo Tanji Banđur iz Aktivnije Srbije. Dobrodošlo u naš lepi grad Zrenjanin i naravno srećni smo što te opet vidimo u našem gradu. A ono što želimo da najavimo jeste svakako ono što se dešava sledeće subote, ali o tome će malo više Tanja da vam kaže. Evo, ja ovako da pozdravim sve Zrenjanince i da poželim lepu, uspešnu nedelju i početak školske godine, kao i nove poslove i nove pobede, ali da ne zaboravimo na zdravlje, zdravlje pre svega, i u to ime vas pozivamo na jedan javni trening Aktivnije Srbije 18. septembra u 11 časova na Gradskom trgu ili Trgu Slobode, da se priključite našem karavanu zdravlja, da budete zdraviji, veseliji i bolji, jer ćemo sve sa zdravljem, ćemo sve lako postići. Aktivnije Srbije podiže svest, građana se bave fizičkom aktivnošću, udružimo se, vežbamo zajedno, to je naša parola. U to ime smo obezbedili jako lep trening, na trgu ćemo imati prostirke, zovemo vas da dođete i vi koji nikad niste trenirali i vi koji ste rekreativci, da trenirate s nama, da razmenimo iskustva, da pobedimo bolest i pobedimo sve ono što ide uz neaktivan život, da se družimo i da uđemo u zimu što zdraviji i što veseliji. Evo, pozivamo naravno i mi kao SV Media da se priključe svi 18. septembra u 11 časova na Trgu Slobode, Tanji i Aktivnijoj Srbiji, i da svi zajedno vežbamo i pokažemo da je u zdravom telu i zdrav duh. Hvala ti, Tanja, na ovoj kratkoj najavi i vidimo se naravno svi u subotu 18. septembra u 11 časova na Trgu Slobode. Vidimo se, čekamo vas.